Ci sta. Svíračimo, čekaj da se oporavimo malo. Ok. Mnogo je to tamno za moje oči. Ljudi ko ljudi. Raj. Raj za nepismene. Gledaš? Raj. Znaš. Rade po fabrikama. Uzmu 3000. Muž 3000 žena. Jebe se njima. Za sve na svetu. Gledaš? Rađaju decu. Gledaš? Ovdje ima pomoć za decu, za, znaš, dobra zemlja. Kupuje ove zajebancije po $2. Gledam Obama u ovoj ćeliji gdje je bio južnoafrički lider. Evi ga život. On bio 18 godina. Zamisli, 18 godina u zatvoru taj rasizam i te zajebanci. Znaš, svako hoće da bude dobro. Hoću ja. Ne moraš sve u pičku, mater. Ne moraš sve. Ajde, počitam vesti šta ima. Naslovna. Ajde. Pukao mit. U Rusiji više vole Nemce nego Srbe. Rusi glasali za koga najviše vole na planeti. I na pitanje ko su Rusi prijatelji, polovina građana odgovorila Belorusija. Među prvih 10 nema Srbije, a u vrhu se nalazi Nemačka. Evo Rusi što vole Belorusiju, Kazahstan, Kinu, Nemačku, Indiju, Jermeniju, Bugarsku, Ukrajinu, Francusku, Italiju. A ne vole Letoniju, Gruziju, Litviju, Ameriku, Estoniju, Ukrajinu, Afganistan, Irak, Moldaviju i Poljsku. Dobro, što kaže meni jedan ustaša u Nemačkoj. Kaže, vi Srbi, sve vama je bitno, volite vi nekoga. Kaže, bitno je da vas ne mrzite. Pa eto, apropo toga, Rusi nas ne mrze, to je dobro. Ma i Rusi su kurac, je sve ništa. Da, je ništa, čekaj. Ja kad se samo setim, one žene imaju oči ku kokoške plave. Ćao, gospodine.